Jedno otkriće svakako jeste ona, jer se usudila da bude itekako hrabra, jer i da ostvari svoj san skokom sa 3000 metara. Kako je Marija Egilja, dobro poznato televizijsko lice, skočila sa 3000 metara i to padobranom gledamo u prvom delu naše rubrike. Da li je ovo crveno slovo danas u kalendaru? Pa vidjet ćemo. Ako mi se nešto desi, da, bit će crveno slovo. Šalu na stranu. Ljudi, momci iz padobranskog kluba Tandem Skok ovde iz Beograda su mi ulili do sad poverenje, tako da mislim da će skok biti onako sa dovoljno adrenalina, ali bez mnogo straha. Samo se plašim da se nešto ne desi, odnosno da se ne otvori taj padobran, ali rekli su da je to gotovo nemoguće. Ispunjeni su svi uslovi kada je o vremenu reč i o meni, nadam se. To je svakako podrška na 3000 metara. Željko je tu, pa Željko, dobar dan. Da, Željko, dobar dan. Marija Egilja, nešto da ispunjeni sam. Hvala. Mislim da ćemo, da ću u početku da vrištim i da će onda da kažem kako je bilo super. Eto, ja se tako nadam. Ajmo da se spremamo. Ništa. Ajde. Da krenemo. Ajde, oblačimo se, ja prvo. Ništa. Drugu nogu, podigne sve nožne. Jedna ruka. Šta mi je ovo trebalo? Druga ruka. Poslijemo kazati. E sad tako, stane zblaga. Je li ovo normalno da sam ja ovako, da nisam kao preplošena? Hoćete nešto da mi pevate dok budemo skakati? Može. Da god pojde. Ja mislim da ja nisam svesna zato što ja smijem. Ovo je kao neka vežba, ono kad smo u avionu, pa ne daj Bože, nešto mora da se desi. Ajmo do aviona da provežbamo taj izgled. Može to da mi posluži za to? Šta? Naprimjer, kad leti putnički avion i onda kažu sad ti skaču, nešto se desilo i to je ovako. U filmu ima, pri toj brzini može se skoči iz aviona. Jer to brzina je negdje 900 km na sat. A koja će sad biti brzina? U slobodnom padu ti je 200-220. Skok ćemo skakati. Ajmo s ove strane. Znači, to kad budemo... Koliko traje taj slobodan pad? Slobodan pad traje 40 sekundi. A može malo manje? Može, ali svi tražu duže. Pa što ću ja raditi za ti 40 sekundi? Polako, sad mi tu sedim. Znači, u ovom položaju se nalazimo... To je vreme, da 2200, 2300, onda ćemo se stegnemo, pa s toga smo spremni za skok, čekamo 3000, dođe 3000 metara, pilot će nam otvoriti vrata, ja i ti ćemo trebati, evo to je ta papu što sam ti pričao, ti ćeš ovde napred da staviš tvoje noge, ja iza stavljam ovo. Dobro. Glavu na mene i ja na stapu iznosim iz aviona. Čim se odvojimo, ostiš da ne stojiš, nek smo savijaš noge maksimalno i tako par sekundi dok ja ne znam signal. Kad ti dam signal, onda možda rašliš ruke, kamera je tu ispred, a bitno je sve vreme da su noge unazad, ne vas, znači unazad. Eto je to možda. Krećemo. Na koliko idemo? Na 2000 metara? 3000. Na 3000, eto. Poslednji pozdrav, nadamo se da neće biti poslednji. I budi kada. Dakle, Marija Egilja u nastavku skače sa 3000 metara. Kako je to izgledalo? Da li je bilo straha? Videli ste već u najavi da je bilo nekog straha i treme, ali da li je uspela na kraju i kako je to sve izgledalo? Gledate naravno u nastavku vašeg omiljenog nedeljnog popodneva. Dok vi pišete na Facebook stranicu premijera, došao je trenutak da malo predahnemo i da malo adrenalin proradi kod svih nas. Marija Egilja u skoku sa 3000 metara. Drugi deo rubrike Sam poznatih upravo sada. Krećemo. Na koliko idemo? Na 2000 metara? 3000. Na 3000, eto. Poslednji pozdrav, nadamo se da neće biti poslednji. I budi. Partizan ili Zvezda, Marija? Partizan. Yes.
Šta te guši, bre? Prva reakcija, 1, 2, 3. Kao da ti se gasi život i onda ti se opet vraća život kad se otvori ovaj padobre. Iskustvo koje ni na jednom roller coasteru ne može da se doživi, zaista neuporedivo sa bilo čim što sam ikada probala. I onako, prvih 5 sekundi je baš onako strašno, jer kao, da li tako treba, da li je sve u redu, a posle je baš opušteno i super i uživali smo, tako da... Hvala Željko, hvala pandemskog. Željko, da li se dvoumila, Željko, da li se dvoumila? Ni u jednom momentu. Ni u jednom, jel? Bila sam hrabra. Da, pa dobro. I stvarno sve ide iz glave. Željko mi je pomogao, samo ako se dobro pripremite i znate da će sve biti u redu, uradite sve po pravilu. Mislim da svako treba da proba, jer je to stvarno iskustvo koje ni sa čim drugim ne može da se uporedi. I zaista ću upamtiti ovo celog života. Željko, hvala na svemu i divno mi je. Vidimo se. Željko skače od 86. godine, kada se ja još nisam ni rodila, tako da. Apsolutno sam imala poverenje. Tek sad, jel? Da, ne. Zato što si iz Kikinde pod broj 1. Hvala vam puno svima. Eto, čao. Evo, živa sam, sve mogu. E, Marija Egilja je bila happy zato što je skočila sa 3000 metara i nema sumnje da... Ajmo, kolega Radišu, molim vas, veliki aplauz. Evo, što smo mi sami u studiju, evo i režija aplaudira. Veliki aplauz za Mariju Egilju koja je zaista ispunila svoj san i skočila padobranom sa 3000 metara. Svaka čast!